Zašto žitija i predanja svetih otaca nikad ne mogu biti u istoj ravni sa Božjom riječi, čak šta više su vrlo često kontra Božjoj riječi i koga treba mi tu da slušamo. Sveti oci, vrlo je diskutabilno koliko su sveti, zato što standard na osnovu kog se procenjuje njihova svetost je po crkvama vrlo morbidan i kontra Božjoj reči. Oni iskopaju posmrtne ostatke, odnosno leš nekog čoveka nesretnog, i na osnovu faze raspada tih posmrtnih ostataka oni kažu ovaj je svet ili nije svet. Čak koriste jedan biblijski stih da bi opravdali to, kao što Sotona uzimao biblijske stihove pa napadao Isusa u pustinje. Znači, nemojte misliti da Sotona ne poznaje Božju reč i da je ne koristi za svoje kraljevstvo, ali izvrnuto. Znači, da se vratimo. Da li su ti ljudi sveti ili nisu? Šta je Božji standard? Božji standard kaže da samo on vidi namere nečeg srca, a mi vidimo s polja. Isto tako Bog kaže da procenjuje i sudi namerama srca. Znači, ne sudi telu da li se raspalo ili nije, nego nameri srca. Tako i ja po tom principu mogu da odem u moju pušnicu i da kažem za moj papak ili šunku koji sad tamo visi ili slaninu, ovo je ovo je od svete životinje. Ja ću se klanjati zato što ovo nije šta? Ovo nije trulažno. Znate za proces mumifikacije, faraoni, grobnice njihove, znate da se oni filuju s raznim uljima, pa mislim odatle vam i to miro, sveto miro, mirisno miro. Pogledajte samo kad iznesu neke mošti nekih svetaca, mi stvarno ne znam kako su ljudi živjeli, kako imaju predivna lica onako, a ruke osušene crne, jezive, mislim, to je jezivo. Zato što je gore maska silikonska, shvatate? Malo razmislite, ja znam da ovdje ima puno mladih ljudi koji imaju mozak i koriste ga i nisu vezani demonima magije, religije, vračarstva, tako da, eto, nek vas Bog blagoslovi da vam slomi svaku demonsku utvrdu. Znači, mi ne znamo koliko su ti ljudi sveti ili nisu, isto tako imate biblijski stih koji kaže proklet čovjek koji se puzda u čoveka. Bog tebi kaže da si proklet ako se puzdaš u čoveka koliko god je sveto živeo. Shvataš? Puzdaj se u Isusa, u živog Boga, jedino koji je umro za tvoj greh. Stalno, ali stalno ćeš vidjeti u religiji kako pokušavaju da ti spuste pogled na nešto niže. Zato što onda mogu oni sebe da utrpaju i da imaju koristi od tebe, znaš? To je jedina svrha i moć. Oni vole moć i vole počasna mesta, vole te haljine lepe. To vam sve piše u evanđeljima sam. Znači, žitija i predanja svetih otaca su ljudske neke priče i možda su neke priče i ok, možda i nisu, ali šta ćemo kada je to kontradiktorno Božjoj reči? Koga ćeš ti izabrati? Ako tebi Bog kaže ne pravi sebi slike, ne pravi sebi slike, znači u 10 zapovesti ti to kaže, a žitija priča o nekim slikama, o ikonama, o klečanju pred ikonom. Ko je u pravu, Bog ili čovjek? Šta ti uzimaš za svoj standard? Pred koga ti sutra staješ? Pred Boga kao sudiju ili pred čovjeka? Šta misliš, da će te Bog pitati na osnovu tradicije ili na osnovu svoje Božje reči? Pitat će te na osnovu svoje Božje reči. Sad, ne znam koja po redu stavka jeste da je Božja reč Bogom nadahnuta reč. Znači, nju nisu pisali apostoli. Nju je pisao Bog preko apostola. Nju je pisao Bog preko proroka. Kao što knjigu nije pisala olovka, shvataš? Nego je pisao pisac sa olovkom. Bog tačno zna koliko knjiga treba da bude u Bibliji. Njemu nisi mogao ograničiti. Pa kao, znaš, sad je čovjek tu nešto uticao na to. Ne, sve po Božjem naumu. Shvataš? Bog je sve moguć. Nemoj da ga ograničavaš u svom telesnom umu. I prestanite davati toliko slavu čoveku. Uporno odbijate da date slavu Isusu Hristu. I stalno grabite i čupate i sve drugo ćete priznati, samo Isusa Hrista nećete. Svakom drugom ćete dati slavu. Daćete slavu brojanici, daćete slavu manastiru, daćete slavu mrtvom čoveku, ali Isusu Hristu ne dajete slavu. Ali dobro,
zato ćete vi da stanete i da odgovarate. Znači, Božja reč je apsolutno usklađena. Sama sebe opravdava, sama sebe tumači, to je jedna ozbiljna celina. Uzmi i čitaj o Božjoj reči, o matematičkim vrednostima koje tu čovjek ne može da piše od svoje pameti. Znači, ne može, to je nemoguće. Bibliju su pisali, ja ne znam koliko pisaca, i istu priču imaju i svi proslavljaju Boga. Shvataš, svi pričaju o jednom jedinom, o Isusu Hristu. I u Starom Zavetu, iako ne prepoznaješ, kad kaže tamo javio se anđeo Gospodnji, po stvari javio se Gospod. To je bio Isus Hrist. Isus Hrist je u cijelom Starom Zavetu prikazuje. Tako da, ljudi moji, Bibliju u ruke čitajte, nemojte dozvoliti da vas zavedu vračari. I nek vas Bog blagoslovi.